И pozdrav svima ljudi, dobrodošli na epizodu Minecraft preživljavanja sa Civoxom. Danas ćemo raditi Skeleton XP farmu, tako da krenemo epizodu. Znači prvo što trebam je proširiti ovo malo. I evo ljudi, završio sam rupu, dakle iskopao sam sve, sad još samo trebam dodati vodu. Znači voda. O bože, koliko će vode morat ići? Kopat ću ovako iznad sebe. I se van je noć. Eh, sad ovako ćemo otići u zrak. I postaviti storč. I ovdje. Ovo na liči ne mogu postavljati oče. Ej, sad najbliža voda. Prek puta mene, evo doslovno. Aaaa, dobre. Jer imam irona. Nemam, fuck. Znaš što, ja ću se vratiti doma. On kad bi znao gdje je doma. Evo ga. Valjda. Da.
Боже, что мне сад болит трубуху ваку? And the memories bring back. We didn't team it. Ovako. Koliko kantica? 4 još mogu napraviti. Još će mi trebati. Ja sam čuo, ej, tu sam se to čuo. Znaš što ti šteka? Tu sam se čuo, ej, u pozadini, ej. Tako, ovo će mi valjda biti dosta. Jesi se stavio Call of Duty da ti se update-ao? Halo? Halo. Šteka, šuo sam samo me. Daj mi najti svijet. Ok. Everything on it? No, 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 no. Ajde, bre. The skeletons will not be able to shoot you that I have tested.
So this is all you need. This is the perfect skeleton spawner. And zombies. It is very simple, very self-explanatory, nothing hard, and it works phenomenal. So right here I have the smallest diamond light eye. O moj bože, povrijeđen sam. Aaaa, srce me boli. Aaaa, da. Stvarno. Everybody puca pata pupu, puca pata pupu. Halo. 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 Znači, nisam trebao ovako duboko, da. Da vidim ja šta si ti radio. Da, nisam dobro. Ostani, možda jesam. Ako ovako. Tu bi trebalo biti sredina, da. Sad ovako. O bože. Evo ga. I kako onda? A, koliko trebamo? Et, ono šta ti ne. Skeleton farmu. I šta će ti to za kosti i za strijele? Ne, nego za XP. I strijele i sve i nema šta ne dobiš. Šta hoćeš ti sad? Ne, baš. I normal. Store wall. Kako ti njih tu ubijaš? Tu. Stavit ću 20 blokova. Ja mislim da je čak 20. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Znači 20 blokova i sad ćemo ovako. Znam da se nakon 5 minuta sve... Šta? Znam da se nakon 5 minuta sve miče od luta kada padne. Pa ja dođem tu, Marko, oni dobiju fall damage, onda samo jednom zamahnem i svi umru. I ti ćeš ih očekat? Ne, nego jednostavno samo dođem nakon par minuta i tu mi ih dođe, na primjer 5-6. I samo ih ubim i dobijem XP. Oni će umreti od ova visine. Ne, najviše, te mislim 22 bloka. No tak neš. Znam da 20 i nešto. Još ću jednom. Da viš šta smo mi napravili u svijetu. Prosto smo vičer krenuli raditi, znači svijet je prebrutal. Pa dobro. Pogotovo kod meni Nade. Pošto je Nade, imam zadnju kuću, majica od bolja. Majica ne radi gluposti, mi radimo profesionalizam.
Ivan, ti se smije, Marko. Zašto? Rekao je, on je profesionalac. Da. Ajme, pokaži njegovu kuću, na šta liči. Ajme, molim te, Nikola, izađi van i pokaži mi njegovu kuću, baš me zanima. Marko, ne da mi se. Trebaš staviti ogradu. I onda ti njih samo ubijaš. Znači, napraviš neke stepenice i staviš ogradu dok ćeš ti doći. Tako. I to je to. Tako. Čak što radiš sad? Tako. Pa da, onda samo ubim tu. Kako okay, sad ja trebam napraviti rupu do gore. Voda nosi po to do ove. Da. A kako će oni doći do vode? Pa ja sam iskopao tri dole i okolo sam iskopao. I onda kad su oni spavnuju pašću će u vodu, voda će gura dole, oni će pasiti. I pas će se spavnat tamo. I pa spavnuju se svugdje po mapi, pa će se spavnat. Spawner, Marko. Spawner si našao? Da. Znaš koliko mi je spawnera? Znaš koliko smo mi spawn? Mi smo našli jedan. Mi imamo, nismo našli najmanje 5 spawner zombi, 5. No dobro, ako je spawner onda da. Kje stavim sad? I šta misliš koliko će ti ih bit? Ma neće bit baš toliko puno. Koliko ti diamanta našli? Ja sam bio našao 14, on je bio našao 10. Znaš koliko smo i Majcinića našli? A? Majcin oko 30, ja 36. Doslovno, znaš šta ti je bitno kad radiš dijamante, kunem ti se, ništa ne idi po špiljama, odi na 10 blokova, 10 i na... Pa znam, ja sam tako i kopao, ja sam ih tako i našao. Ja, majice. Pa vidi kakav pikex imam. Ja, majice, ne znam kako našao, ej, ja, mi sad radimo, skupljamo... Fortune 3, Breaking 3, Mending 1. A kako ono ide, to sam čuo da Ivan ima. Šta? Da ga pitaj, da ti se nikako ne troši kram, sa Filipom u serveru ima. Znači, ti dobiješ XP ili tako nešto, sam si se punim da ga... To ti je Mending. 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 I koliko treba biti to činjenja da tako bude, bilo koliko? Pa bilo koliko i samo ubijaš ili radiš pecaš nešto, kada ubijaš XP on ti se puni samo. I to je da se ne može nikako slomiti. I još i staviš Breaking 3 ako imaš i to ti onda ne uništi pickaxe. Ti imaš Breaking 3, imaš i ti Mending. Da. Pa mislim da se tebi troši. Pa troši mi se, ali ću si ga napunit. To uopće nije problem, znaš kako ti se brzo puni. Znači s bilo čim možeš nakupiti XP. Da. Znači možeš pecat, možeš otići u Nether razbijat neke s drugim pickaxom. Možeš od ruda čak, ja mislim. Pa od, recimo odiš od Nether i onda kvarc razbijat, tamo dobijaš najviše XP. Pa da. Okej, šta ti na maču? Ma naću mi samo Smite 4. A koliko imate polica? Kakvih polica? Mi to uopće to ne radimo, mi ti pecamo knjige. I kak si stavio 3 od jednom? Na Envilu. Meni ne da 3, da mi samo jedno napravim. Pa ne znam. Meni nije prošlo podalo, da sam imao više knjiga, htio sam staviti sve. Nije mi dalo. Ja sad ću tako i čega ona. Ti pecaš, nađeš knjigu i staviš tih 3 stvari si stavio. Stavio si Mending, Outbreak i kaj još? I ovaj tu, Fortune 3. I to si sa 3 knjige napravio? Da. Stani, sad se moramo orijentirati. Ok, stani, postavljuću storče, ovako bam. Kako će to ići? 18, 19, 18. Spawner. Evo ti kuće naših. Meni, ja sam napravio običnu kuću. Ano sam će radio, skupio sam clay. Znaš, aha. Clay, napravio sam clay blokove doslovno. I pofarbao sam ih u boju i naš kako brutalno izgleda. Kuća nam je prebrzo. Evo, ovo ti je moja kuća. A ovo ti je njegova. Šta je to? Je li on normalno? Kreni, molim te. Pa kako su to stakle stavio? Ne znam. Kako je na treći blok stavio stakle? Ko je daj Isuse? I ovo... Ne... Zašto tako ograda gore? Zašto ne mogu hodat po vodi? Aha, na to misliš, ali...
Ne, ja sam mislim neke drugo. Zaki stavio blokove pa ograde gore. Aha, nam pojma. Ja mislim da ne izgleda ni loš. A on? Jo. Neki ulazi. Jer to kiša? Kiša, brzo pa pare. Ja, daj zombi, umri! Ja ću ti ga ubijat, ako dođem. Kiša, pogledaj vani mene, evo. Idem ti u kuću. Daj. Kaj? Ovo mi je farma, ja. Da. Mi nismo našli niti jedno selo, mi ti se nismo maknuli od spavu. Mi su na mene našli 4 sela. Mi nismo uopće išli tražit. Vidim da su vas tovari napadali. Evo vidiš, imam ovo. Sedla, to meni treba. Viš koliko, evo viš ove knjige, Deep Trader, Respiration 3, Frost Falcon Trons, Blast Protection 3, Fortune 2. Diamante 12 emeralda, da ste kalabu sa ovo. Došao, ja trebam skupit metal, doslovno. Po šta sam sad došao? Pa iš si do kuće. A, znam po šta sam došao, treba mi wood. Wood. Ko je tvoja kuća od drveta, moja ima fasadu. wood. Di mi je wood? A, dole. Wood. Pa dobro, da ja idem, Marko. Ovako, i sad vratašca. 2-2. Tako. To. Sad... Uvijete spavat, konju. Pa on radi dole, tak da ono. Kaj radi? Ajde, odi uđe u kuću, molim te, hoću vidjeti. Pa nema ništa, samo ovo. Viš sve prazno. Zašto je to radio? Pa napravit će kasnije, ali nema pojma. Pa prvo, znaš da napravio toliko kuću? Pa nema pojma. On je glup. Šta će mu toliko kuće? Ek sad, tu gore. Bože, koliko sam ih tu postavio. To. Tu? Ovdje sad? Taj zavoj. No, to funkcionira. Pa još nisam ni uključio to. No, stavio to da radi. Treba staviti stepenice, tu imam matik. Znam, Marko, ovako. Zašto? Da me ne mogu pucat. Pa ne mogu te pucati nikola i ovako i onak. Mogu. Kak te mogu pucati ako samo im noge se vide? Pa mogu, Marko. Pucaju te kroz kamen, a? Marko? Šta je? Zašto? Dobro, ajde. Tamo ulazač. Pa tu negdje. Eto. Negdje mi tu trebalo biti.
to zanima me baš kako to funkcionira. Pa stani sekundu, bože. Čekaj, tu imam samo jedan torč. Kako to to izblokao? Unveil confusion. Čekaj kako tu pada. To ćemo ovako napraviti. Aha. E baš ne znam ja. E da koliko si bati postavio, pa si normalno. Ovo je jedna bati. Ovako. Stani. Ovako. Ovako. Gdje svjetliš? O, majku ti! Šta je, odmah su spavnili, ili? Evo, gledaj sada. Au! I sad ću se upast. Ajde, znam ja. Hoće se stvoriti. Stane. Tu ne treba biti bakar iz ove. I sad ovo zatvoriti. I ljudi, to bi bilo to od ove epizode. Nadam se da ste uživali i pozdrav.